Sam i zahvalan dosta Baki Prasetu, zato što je mi dao reklamu kakvu niko nije mogao da plati. Ja sam shvatio da, okej, on je sada trenutno najpopularniji momak na Balkanu u smislu te neke mlađe publike. I shvatio sam da čovek te popularnosti, ako nastavi da mene pominje, sigurno će svi znati ko sam ja u tom nekom momentu. Kako god, znači, meni nije bilo važno, vi mene možete da mrzite. Bitno da znate ko sam ja. Jer sam ukapirao, okej, isti ti koji me mrze tada, za 3 godine će da porastu. I to će da zaborave, ali će znati ko sam ja. I onda ja imam priliku da zapravo uradim nešto gde mogu da pokupim njihove simpatije. I to je ono što sam uradio u proteklih godinu i pol dana i na dugi staz za te plane ispao jako pametan. Tako da sa neke strane sam i zahvalan dosta Baki Prasetu, zato što je mi je dao reklamu kakvu niko nije mogao da plati. Ako ćemo realno da gledamo. Samo realno. Samo realno. Iako je mislim da je, izvinu, jel mogu da kažem ružnu reč? Apsolutno. Iako mislim da je tada bio degenerik, što je to radio zato što smo bili klinci, ispostavilo se da je stvarno ispalo dobro na kraju zato što je... Sa neke poslovne strane je dobro, sa ljudske strane je loše, uvek. Da, ono, pljuvaš nekog i to je stvarno thumbs down, ali ko zna šta bi se sve desilo da se to nije desilo.